Nisam dobio ništa u sačetu. Nije li stigao sačet i prazno. Tačnije, tačno. Koji će doći sa koliko vremena, ne znaš? Znači, gledajte, dođe. Pa, vi ste krenuli da ste... Ništa, vi postavljate ćemo. Ja imam jedno samo trenutak. Ne znam šta je. Samo trenutak. Mogu ja da stavim kameru ovde, pa da se sklonim? Hoće da vam smeta. Ja ću da je stavim... Znam da imam centralno ovako mi... Ja se zinam minuta do toga. Imam caku, našao sam caku, zavidim svi. Ovaj sad jeste, 1-2. Jeste. Uključi. Stonex, izvini, možda proslediš ljudi. Ajde to. Ajde, super. Jel možemo? E,
Dobar dan svima, hvala što ste došli. Evo, čisto da se predstavimo, ja sam Zoran Bukvić, predstavnik Udruženja građana ulice za bicikliste. Ovo su kolege Dragan Jovanović iz Voza ulice Šabac i kolega Marko Trivković iz Novosadske biciklističke inicijative. Naša zajednička inicijativa ka Ministarstvu unutrašnjih poslova je da se izmeni zakon o bezbednosti saobraćaja i da se prvenstveno, evo možete vidjeti na fotografiji, da se napravi obavezno bočno rastojanje prilikom preticanja biciklista od najmanje jednog metra u urbanoj sredini i da to bude 1,5 metar van naseljenog mesta. Sad imamo najnovije informacije da je u Nemačkoj uvedeno da je 1,5 metara u urbanoj sredini i 2 metra van urbane sredine. Mi ćemo težiti da idemo ka tome i to je neki zajednički predlog koji smo formulisali zajedno sa sekretarijatom sa saobraćaj grada Beograda. Oni su odlučili takođe da nas prate i sa predlogom za biciklističke ulice. To su znači kraće ulice u gradovima gde biciklista može da vozi sredinom ulice koje praktično služe da nadomeste neke nedostajeće delove biciklističke infrastrukture. Tu je obično usporen saobraćaj na 30 km na sat. Onda takođe želimo da se u jednosmernim ulicama biciklistima dozvoli da se kreću u oba smera i to je neka praksa koja postoji u gradovima u zapadnoj Evropi već par decenija i služi da bi se proširila mreža biciklističkih koridora da bi se biciklisti lakše kretali, pošto jeli, biciklisti nisu motorna vozila, kreću se na snagu mišića i naprosto treba im što više skratiti tu distancu koju treba da pređu da bi otišli od tačke A do tačke B. Sve ovo radimo u svrhu da bi se povećao broj biciklista na ulicama, jer kao što vidite u toku je pandemija i u celom svetu mi sad imamo gradove koji iscrtavaju masovno te biciklističke trake, smanjuju brzinu u gradovima da bi se biciklisti osjećali bezbedno, jer je to jedan od vidova transporta koji praktično omogućava fizičku distancu u ovom trenutku, javni prevoz praktično u krizi, zato što, kao što i sami vidite, broj zaraženih je pre neki dan bio na najvećem mogućem nivou od početka pandemije. Tako da, eto, to su ti neki predlozi sa kojima smo zajedno sa sekretarijatom za saobraćaj izašli. Sad ono što moram da napomenem je da Ministarstvo unutrašnjih poslova u poslednje vreme nekako ne izlazi u susret biciklističkim udruženjima na način da možemo da sedimo za zajedničkim sa stolom i da možemo da razmotrimo ove predloge. Mi do sada sa njima nismo imali ni jedan sastanak, znači mi naše predloge šaljamo putem e-maila, o njima se nekako eventualno raspravlja na nekim javnim raspravama, ali tu je praktično priča već gotova kada se predlog zakona praktično uvede u proceduru. Mi smo sve ovo predlagali praktično 2015. godine, ali od svega ovoga evo do danas ništa nije uvedeno, tako da se nadamo da će tu biti nekih pomaka. Evo sad ako kolege možda nešto hoće da dodaju. Pa ono što bih ja... Ono što se može reći za biciklistički saobraćaj u protekle 10 godine je definitivno da raste u različitim mestima u Srbiji i definitivno je potrebno mnogo više izmena nego što smo mi predloga izneli sada. Znači, neka od pitanja koje su i dalje ostale neadresirana su uzrast biciklista u odnosu na druge zemlje, korišćenje prikolica za prevoz dece i tako dalje i tako dalje. Od 2009. godine zaista je malo nekih promena što se tiče biciklističkog saobraćaja vršeno i mi pokušavamo, hajde da kažemo, na neki način pionirski neke stvari da pokrenemo u dobrom pravcu. Iako su ljudi tradicionalno skeptični, prvenstveno zbog samog broja biciklista, ja verujem da ovaj put ipak će biti nekih pozitivnih promena iz prostog razloga što su, da kažem, brojevi na našim stranama, na našoj strani. Ono što bih dopunio možda jedino, što Zoran možda nije rekao do kraja, jeste da sam broj biciklista utiče direktno na bezbednost, jer tamo gde se dosta priča o nekim drugim merama zaštite koje imaju mnogo veće negativne posledice, pa čak i nisu toliko efikasne koliko im se to pripisuje, na primer zaštitna oprema, apsolutno se u isto vreme podcenjuju problemi koji postoje, na primer pravilna osvetljenost biciklista, tehnička ispravnost bicikla, neka vrsta edukacije i na kraju krajeva senzibilnost vozača
motornih vozila u saobraćaju. Razlog zašto potenciramo to tačno određeno rastojanje, upravo zato što postoji neki subjektivni osjećaj i nismo, svedoci smo prosto da nisu svi vozači dovoljno senzibilisani šta to zaista ugrožava biciklistu, koliko to rastojanje treba da bude i slično. Evo, to je nešto sa naše strane, mi zaista imamo drastično povećan broj biciklista u Novom Sadu, oko 10%, zaista jedan od najvećih brojeva u Srbiji. U Pirotu je veliki broj biciklista, u manjim gradovima isto, i mislimo da će ovaj trend tek da se nastavi, zato što u epidemijskim uslovima javni prevoz nije toliko efikasno sredstvo, postoje problemi sa privatnim automobilom, tako da pešačenje i biciklistički saobraćaj sa razlogom u svetu prepoznati kao neki budući prioriteti razvoja. Nadovezao bih se na kolegu Trifkovića i na neke od teza koje je on izneo, i to bočno rastojanje o kome sad pričamo i ostali uslovi za kretanje biciklom kroz grad, prosto odgovorio bih na to njegovo pitanje. Ti svi uslovi treba da budu takvi da svako od nas može da pusti svoje dete, recimo pubertetlijskog uzrasta ili nešto mlađe od toga, da prođe kroz grad i da se ne plaši. Znači, to je prosto nivo koji nam je potreban i to je nivo koji bi trebao da bude normalan u civilizaciji. Znači, probajmo malo da se zapitamo, imamo situaciju u kojoj najobičnija aktivnost kao što je kretanje kroz grad je nešto što percipiramo kao opasno i to je stvar sa kojom se društvo, ili bar najveći deo društva, nekako miri i prihvata kao normalnu stvar. Mi to ne želimo. Želimo bolje uslove za kretanje i boravak na javnim površinama i za sebe i za svoju decu i zato se bavimo ovim. A nadovezao bih se na još jednu stvar koju je Marko pomenuo. Reč je o porastu broja biciklista u Srbiji. U nekim gradovima se vidi ozbiljan porast, u nekim gradovima je odavno broj biciklista na ulicama veliki. Kod mene u Šapcu otprilike 15% ljudi koje ćete sresti na ulici su na biciklu. To je prilično veliki broj. Znači 15% biciklista, 40% peške, 40% u kolima, otprilike. I to nisu uopšte neobične brojke po svim manjim panonskim gradovima u Srbiji, te brojke su slične. Prosto postoji, znači, ozbiljna i konkretna potreba za biciklističkim saobraćajem, ljudi to prepoznaju i otud tako velike brojke, a sa druge strane infrastruktura praktično ne postoji uz vrlo male izuzetke, a i ti izuzetci su uglavnom loše odrađeni. Prosto saobraćajni establishment ne percipira biciklistički saobraćaj kao deo svog domena, kao nešto o čemu treba razmišljati. To je razlog što se uopšte bavimo ovim i pokušavamo njih da senzibilišemo prvenstveno, da im objasnimo da neke stvari treba odraditi prvenstveno u domenu infrastrukture, kako bi ljudi mogli funkcionalno, udobno i bezbedno da se kreću biciklom kroz grad, a naravno infrastruktura sama po sebi ne može da reši sve probleme, jer problemi postoje i u pravnom domenu, u domenu propisa i konkretno ovom prilikom se bavimo baš tim delom priče, jer treba da savladamo neke probleme sa postojećim propisima da bismo mogli na pravi način da obezbedimo kasnije infrastrukturne promene koje će odraditi ono što nam treba, a to je znači da postignemo da možemo da se na efikasan, bezbedan i udoban način krećemo kroz civilizovane gradove. To je to. Hvala. Evo ja još da se nadovežem sa jednim problemom koji je, da kažemo, više ovako beogradski problem, a to je problem vožnje bicikla kroz žute trake. Trenutno biciklistima nije dozvoljeno da se voze žutim trakama, u zakonu je znači to definisano samo za vozila javnog prevoza i za taksi vozila i onda praktično u svim ovim ulicama gde imate žute trake imate ili parking, trotoar, žutu traku i praktično biciklista je u tu nekoj vrsti pravnog limba.
trenutno nije definisano kuda on treba da se kreće i ispada da bi trebalo da se kreće susednom saobraćajnom trakom, što ga stavlja između autobusa i automobila, i to je jako nebezbedno i mi zbog toga zahtevamo da ili da se biciklisti stave u zakon i da se dozvoli da se kreće žutim trakama, ili ako grad Beograd već želi da opredeli žute trake za brže funkcionisanje javnog prevoza, jer svi znamo da se 50% ljudi u ovom gradu kreće javnim prevozom i da je bitno da te trake budu protočne, onda da se u tim ulicama koje su frekventne ulice i kojima biciklisti i te kako imaju potrebu da se kreću, a jedno od njih je ovde Kralja Milana i Terazija i tu imamo žutu traku, onda da se tu u tim ulicama definitivno definišu biciklističke staze i mislim da je onda to najbolje rešenje. Znači, a dok se to ne uradi, svakako moj predlog i naš predlog će biti da se biciklisti stave u zakon, da se stavi opcija da mogu da se kreću žutim trakama, upravo da ne bi imali situacije da vozači autobusa sami procenjuju da li biciklista treba da bude u žutoj traci ili ne, jer tu često imamo nebezbedna preticanja, sviranje i na taj način se praktično biciklisti proteruju sa ulica Beograda. Zašto je sve ovo bitno i zašto vam sve ovo pričamo? Zato što generalno bicikl kao sredstvo transporta u gradovima mimo pandemije je jedan od vidova transporta koji je u poslednjih recimo dve decenije sve poželjniji. Iz kog razloga? Zato što je automobila sve više i više i veliki gradovi u svetu su naprosto shvatili da sa velikim brojem automobila ne mogu da izađu na kraj i da na neki način tu saobraćajnu paradigmu moraju da okrenu na drugu stranu i da moraju da vrate i trotinete i bicikle i pešačenje, da se broj automobila smanji i tu je pandemija samo praktično u Parizu, Berlinu, Budimpešti, Bogoti ubrzala taj proces gde su gradonačelnici tih gradova koji su već i planirali da prošire mrežu biciklističkih staza sad samo to uradili mnogo brže. I mi bismo voleli da se to desi i u Beogradu i u Srbiji, da se ove mere primene koje smo tražili, da se zakon izmeni, da se iscrtaju biciklističke trake, da se naprave biciklističke staze, da se saobraćaj uspori i da saobraćaj u gradovima generalno bude bezbedniji. Jer ako je saobraćaj bezbedniji za bicikliste, on je bezbedniji za sve, bezbednije za pešake, bezbednije za decu. Ako je manje automobila u gradovima, onda je vazduh čistiji. Svi znamo da imamo veliki problem sa zagađenjem vazduha, imamo problem sa smrtnošću od bolesti koje su izazvane lošim kvalitetom vazduha, imamo problem sa smrtnošću od kardiovaskularnih bolesti, jer je Srbija uvek na drugom ili trećem mestu po smrtnosti od te vrste bolesti. Tako da bicikl je praktično i fizička aktivnost, je vid prevencije od svih tih bolesti i smanjuje gužu i smanjuje zagađenje i generalno je jedna stvar koju treba stimulisati i to bi bila naša poruka i ka vladi i ka Ministarstvu unutrašnjih poslova, da se ne posmatra samo to kao da vidimo kako ćemo da rešimo broj poginulih biciklista i ajde da im stavimo kacige i reflektujuće prsluke i neka oni budu odgovorni za svoju bezbednost. Ne, sistem mora da bude odgovoran za bezbednost biciklista, želimo da se uspori saobraćaj, želimo češće kontrole brzine, želimo da vozači vode računa o biciklistima i da saobraćajna policija to kontroliše. Da li, znači, vozač daje prednost biciklisti, da li ga pretiče sa dovoljnim razmakom, jer znate, kad neko vozi bicikl, ako vozi metar od desne ivice kolovoza, što mu dozvoljava zakon, može naići na rupu, može naići na kamen, može naići na prosuto ulje. Taj biciklista koji padne, on će pasti recimo tipa na taj neki metar sa njegove leve strane i vozač praktično mora već unapred da razmišlja da biciklisti to mora da se desi i da napravi distancu da se biciklisti nešto ne bi desilo. A i kad ga pretiče sa razmakom, sam biciklista će se osjećati bezbednije i to će praktično pozvati ljude da se kreću na taj način, jer je to praktično jedna poželjna stvar i generalno gradovi zapadne Evrope i zemlje zapadne Evrope zato i stimulišu biciklizam da bi rasteretile sobstvene zdravstvene sisteme i da bi se odbranilo od pandemije. Eto, ja mislim da sam rekao dovoljno, ne znam da li ste uspjeli da zapišete, ako niste, ponovit ću. Ako kolege imaju nešto da dodaju, izvolite. Ja bih dodao jednu jako bitnu stvar, pošto verujem da će biti mnogo ljudi koji će komentarisati to kako mi stvarno tražimo mnogo. Svi ovi modeli koje mi predlažemo su argumentovani, isprobani, postoje u drugim pravnim sistemima, postoje rezultati, nije u pitanju ništa novo. Znači, ovo je jedan više konzervativan pristup u napređenju saobraćaja nego veoma inovativan, pionirski, hrabar, prosto da se razumemo oko toga. I druga stvar je jako bitna kod nekih rešenja kao što su kontrasmerovi, žute trake i slično.
mi smo zaista uvažili i argumente da to nije svugde moguće i stavili smo, da kažem, to u ruke stručnjaka da procene gde je to potrebno, gde je to moguće, da lokalna samouprava zaista proceni gde je to zaista opravdano, pre svega iz aspekta lokalnih uslova, da li je put dovoljno širok, da li tu već postoji cirkulacija biciklista i tako dalje. Znači, prosto pokazali smo maksimalnu fleksibilnost, predusretljivost, uvek smo bili otvoreni za dijalog i kao što je rekao Zoran, mi radimo ovo već jako dugo i analizirali smo mnogo različitih stvari, mnogo različitih problema. Ovo što smo mi prepoznali su doslovno neke stvari koje mi u ovom trenutku prepoznamo kao neki prvi korak unapređenja Zakona o bezbednosti saobraćaja u pogledu biciklističkog saobraćaja. Verujemo da prostora ima još dosta i da zaista nije teško da mi postanemo neka zemlja koja će moći da kaže da ide ka tome da postane Nova Holandija, Nova Danska i tako dalje. Tu zaista nisu neki kompleksni izazovi, bicikl zaista nije sredstvo iz 25. veka, već nešto što je zaista vrlo blisko nama i mislimo da čak i privreda pokazuje neko živo interesovanje za ovu temu. Prodaja bicikala je skočila drastično, ne može, bukvalno čekaju se servisi po dve nedelje, dobijemo povratne informacije da ljudi donose sve što nađu od bicikala, iz garaža, iz šupa, iz biciklana, da čitave porodice, to je jako zanimljivo, čitave porodice po prvi put dolaze da svi kompletno kupe bicikle i da se svi kompletno kreću na biciklima, što znači da već moramo razmišljati gde će ta deca i u kakvim uslovima učiti da voze, šta će, koja će pravila usvajati, jer oni će sutra biti ti koji će, neće svi nastaviti da voze bicikla, ali će to pomoći da budu oni senzibilisani prema nama kad budemo stariji biciklisti već za par godina. Ja bih dopunio. Ima i toga, da, pa to je tržište, znate, može se reći i mnogi servisi su angažovali dodatnu radnu snagu, otvorili su se mnogi servisi, ljudi koji sklapaju bicikle, ne možemo reći ni da postoji proizvodnja, jer u Srbiji je neka autentična, u bivšoj Jugoslaviji, da kažemo, autentična proizvodnja bicikala praktično svedena na neke zanatske okvire, znači mali neke serije lokalne, a to bi zaista bilo nešto što nije ni tehnološki zahtevno, postoji potencijal, tržište je adekvatno i bolje bi bilo da i, da kažemo, država ohrabruje takve vrste investicija koje su održive, koje su poželjne, koje su dostupne širem sloju, nisu mi smo tehnološki, da kažem, nismo neka top zemlja zapada, ali ovo je nešto što je nama dostupno i možemo da napravimo takav proizvod koji bi bio možda i zanimljiviji od nekih fabrika motanja kablova za automobile ili nešto slično, znači nešto što je zaista i naš brend, naš proizvod, na što smo ponosni, što svi možemo da koristimo, nešto što ima smisla. Isto slovi za usluge, za edukaciju, nama su se obraćali roditelji i pa čak i bake i deke koji nemaju gde da uče svoju decu, nemaju vremena, nemaju zdravstvene mogućnosti, ne može baš ni svaka starija osoba da trči za detetom. Mislim, tu postoji mnogo mogućnosti, mnogo kapaciteta da mi kao društvo napredujemo. Ovo je samo, kao što sam rekao, jedan korak u tom pravcu. Dopunio bih moje saradnike sa jednim razjašnjenjem. Ne znam koliko vam je svima bilo jasno kad je reč o biciklističkom saobraćaju u žutim trakama i kad je reč o tim kontrasmerovima. Znači, nisu u pitanju izmene u zakonu koje će automatski da proglase sve žute trake i sve jednosmerne kolovoze za pristupačne biciklistima, ne. Pitanje je samo otvaranju zakonske mogućnosti da upravljač puta to uradi. Znači, kada upravljač puta, odnosno odgovarajući će ustanova iz lokalne samouprave koja se bavi putevima i saobraćajem, proceni da na nekoj konkretnoj lokaciji ovo što mi tražimo ovde ima smisla i da se uklapa u njihovu bezbednosnu i ostale
šire saobraćajne slike, onda oni znači dobijaju mogućnost da to odrade, da odgovarajućom saobraćajnom signalizacijom definišu takav režim upotrebe kolovoza. Tamo gde nema mogućnosti za to, gde to nije bezbredno ili već pravi neke druge probleme, oni to naravno neće uraditi. Tako da, znači, u ovom momentu, što se tiče ovih zakonskih izmena, uopšte se ne postavlja neko pitanje bezbednosti. To pitanje bezbednosti je pitanje za te upravljače puta. Mi ovde samo pričamo o tome da se generalno otvori mogućnost. Evo, ako mogu samo da iskoristim priliku da najavim, znači u subotu u 16:30 na trgu Nikole Pašića organizujemo vožnju pod nazivom Metar je bitan, to je inače biciklistička vožnja kritična masa koja se održava već 10 godina u Beogradu, ovo je 110. po redu, znači tema će biti vezana za ovu našu kampanju za izmene zakona. Evo, možete videti ovde na fotografijama, znači mi ćemo pozvati bicikliste da postave neke ove distancere na svoje prtlje, da to na neki način šaljivo označe da mi želimo taj razmak prilikom preticanja u saobraćaju, a sad, mislim, obzirom i na situaciju sa pandemijom, je li poželjno je da postoji taj razmak, ono, ta fizička distanca, pošto je u pitanju javni skup, tako da, eto, iskoristio bi priliku i to da najavim, a pozivam i vas, ako imate bicikle, da nam se, naravno, pridružite u subotu. Biće lepo vreme, koliko sam video, tako da, biće vožnje od nekih 15 km, ono, ja verujem da ćete to svi izdržati i završavamo ispred MUP-a simbolično jer oni su ti koji treba da izmene zakon. I tako, ako ima nekih pitanja, možda... Davor Lukač, agencija Fonet, ali ja bih ovo rekao kao biciklista više nego kao novinar. Evo, dolazeći ovde, uz Prizrensku ulicu, prošlo je vozilo žandarmerije od mene na 20 cm. Dakle, to je jedan poučan detalj šta nam se sve dešava na ulicama. Ja srećom živim u Zemunu, pa imam bezbednu vožnju. Ali, navodim primer žute trake. Pitao sam jednog pukovnika saobraćajne policije oko žute trake i on je rekao, nemoj me pitati da li je starija kokoš ili jaje. Zakon o bezbednosti saobraćaja je stariji od lokalnih propisa. Dakle, ne može niko da vas kazni i da vam bilo šta napravi ako vozite žutom trakom. Zakon jasno kaže da biciklista treba da vozi najdalje metar od ruba kolovoza. Dakle, ne postoji način da neko kazni biciklistu ukoliko vozi žutom trakom. Evo, ako mogu da odgovorim, a da je praktično bila konstatacija, ja se slažem da to jeste tako. Ono što mi smatramo da je problem je to što to nije dovoljno jasno definisano. I onda to vozači autobusa često koriste i često dobacuju biciklistima, sviraju im, prolaze pored njih na 20 cm i praktično, znači, vi nemate simbol. Mi bismo voljeli da imamo simbol kao što to postoji u Berlinu, Budimpešti, Parizu i gradovima u zapadnoj Evropi, da se tu jasno vidi da je biciklisti tu praktično mesto i da taj vozač prema tom biciklisti mora da se odnosi sa dužnim poštovanjem i da ga obiđe sa pristojnim razmakom. Ovako mi imamo tu neku situaciju da bicikl kroz žute trake praktično sad voze samo ljudi koji voze bicikl bilo gde i koji se ne plaše da voze bicikl u Beogradu generalno. Ali to nisu neki ozbiljni brojevi. Ako pričamo o tome da u Beogradu vi imate manje od 1% ljudi koji se kreće biciklom u odnosu na sve ostale vidove transporta, u Šapcu smo rekli da imamo 15%, u Novom Sadu smo rekli da imamo 10%, u Kopenhagenu i Amsterdamu je to 50%. Znači, tamo, svi ovi ljudi koji mi imamo u javnom prevozu, tamo su svi ti ljudi na bicikli. Možete da zamislite koliko je to biciklista. Ako mi stremimo tim nekim većim brojevima, onda mi ne možemo da postavljamo stvari tako, ja mogu da se provučem, postoji rupa u zakonu, niko mene neće kazniti što ja vozim žutom trakom. Jeste to tako, ali da bismo dobili sve kategorije biciklista koje mogu da se kreću bezbedno po ovom gradu, onda moramo da stvorimo bezbedne uslove za njih, a ne da puštamo to interpretaciji vozača. Eto, mislim, čisto je to bila ideja. Ja bih dodao još jedan primer, čisto onako solidarno, zašto ja prilično se zalažem za ovo, ne samo zato što je ovo već provereno i ono što smo mi, da kažem, i verovali. Mislim, nažalost, mi kaskamo za nekim rešenjima uvek zato što imamo konzervativan pristup ovoj temi kao društvo i kao i naša struka ima takav pristup. Prva stvar je što ja sam zaista u diskusiji sa saobraćajnim veštacima,
koja je bila javno, da kažem, otvorena, dobio neke povratne informacije da oni smatraju za bezbedno preticanje bicikliste takvo gde biciklista nije doživao nezgodu, što je apsolutno neprihvatljivo. Znači, bezbedno je ono što redukuje rizike do nekog razumnog nivoa. Biciklisti ne prolaze zdravstvene provere, biciklisti ne prolažu saobraćajne ispite, biciklisti... Postoji razlog zašto je to socijalno zaista dostupno. Bezbedno je ono gde ćeš da pustiš dete. Znači, nije bitna samo objektivna bezbednost o kojoj možemo pričamo ovako ili onako, želimo da postignemo ozbiljnu subjektivnu bezbednost gde mi možemo da pogledamo ulicu i da joj verujemo. Znači, ta ulica mora biti stvarno inkluzivna za sve, to je ravnopravnost na ulici, ne kao ideal, već kao faktičko funkcionisanje u saobraćaju. Znači, mora postojati neka mera gde i oni vozači koji nemaju iskustva u vožnji bicikla u saobraćaju imaju osjećaj šta će biciklista iskusiti. Ja sam doživio lično da sam usred dana na otvorenom putu u gradu, savršena preglednost, savršena vidljivost, bio izguran, vozio sam po svim pravilima saobraćaja, apsolutno, jedan metar od desne ivice, izguran od strane kamiona zadnjim točkom, koji me je preticao, čovek prosto nije vodio računa o tome, mlađi vozač je bio, video sam kad sam došao do semafora, on prosto možda čak nema iskustva, zbog takvih stvari treba da postoje neke reference da bismo zaštitili, kao što je Dragan rekao, ljude koji su zaista najugroženiji, izloženiji, nesigurni u vožnji, da bismo ih ohrabrili, pružili im neku, da kažem, mogućnost da funkcionišu na ulici. Nekad su to ljudi koji zaista nisu u mogućnosti da na drugi način funkcionišu, saobraćaju, nekad su to ljudi koji su to po izborom i mi imamo zaista jedan ozbiljan problem već duže vreme da se razluči u Srbiji šta je rekreacija, biciklizam kao rekreacija, kao sport, a šta je zaista funkcionalno saobraćaj, šta je čemu prilagođeno. I druga stvar, možda, koju je Zoran pomenuo sad, što se tiče svih ovih stvari, ja mislim da zaista, kažem, mi dajemo maksimalno neku svoju podršku, mi ne gledamo koje je koka boje, već da li leže jaja, što bi se reklo, i želimo da nekako... I te nedoumice koje postoje, jer primjera radi, vi za tu žutu traku u zakonu imate nedvosmislenu definiciju da je ona rezervisana za javni saobraćaj. To znači da bicikl nema šta tu da traži. A onda opet imate odredbu koja kaže 1 metar desne ivice koloza. Znači tu već neka postoji nejasnoća koja prosječnom čoveku zaista nije jasna. Kao što sam rekao, ljudi koji učestvuju u saobraćaju postoje neke oborive pretpostavke da mi svi znamo propise, a u Srbiji preko 10.000 propisa ima i to nema čovjeka koji zna sve to napome. Tako da cilj je pojednostaviti i shvatanje kako funkcionišemo u saobraćaju da bi biciklisti bolje znali, jer nam se to sve prigovara kako ne znamo propise, a mi zaista želimo da oni budu jasni, nedvosmisleni, upotrebljivi i bezbedni za sve. Hvala. Ima pitanje? Katarina Vuković, Slobodna televizija. Htela sam samo da pitam, ovo je specifično za Beograd do duše. Pre desetak dana su mediji prenosili da bi grad Beograd trebalo da podrži predloge koje podnosite, između ostalog stvaranje ulica za bicikliste i tako dalje. Prošle godine zamenik gradonačelnika takođe, kako su naveli mediji, podržao protest koji tada bio sa onim postavljanjem paradajza protiv parkiranja na sred biciklističkih staza. Šta se od tada desilo? Ja ne bih da pričam iz ličnog iskustva, ali tada se najavljivalo da će biti postavljene kamere, da će biti kažnjavani svi koji se parkiraju i tako dalje. Iz ličnog iskustva nisam to primetila. Da li je bilo nekih daljih reči sa gradom? Šta se desilo od prošle godine do sada? Pa evo, mogu da kažem da ću se složiti sa vama, da nemamo neki značajan pomak. Konkretno je bila situacija, ja mislim, u Vasinoj ulici i dalje imamo vozila koje se doduše nešto manje parkiraju na biciklističkoj traci, ali se definitivno parkiraju. Isto tako i taksi vozila. Koliko sam video, grad je najavio ona neka vozila koja će moći da snimaju tablice
pa će onda to dovesti do efikasnije primene propisa, ali iskreno mislim da generalno u celom gradu parking servis i komunalna policija ne postupaju dovoljno ažurno, mislim da to može da se poboljša. Zamenik gradonačelnika naravno daje afirmativne izjave i naravno negde je i okej da on nas podrži u ovome što želimo da se izmene zakoni, ali svi mi možemo da vidimo koliko se to brzo dešava na terenu. Ja iskreno vam kažem, time nisam zadovoljan, mislim da bi Beograd mogao da bude dosta bolji i bezbedniji grad i za pešake i za bicikliste. Sad je to više i neko političko pitanje, jer generalno vi kad imate izbore, političari se više udvaraju vozačima motornih vozila, zato što je njih, jeli, na ulicama više, negde 25% ljudi se kreće automobilom, pa dodajte tu i njihove porodice. To su sve neki glasači kojima ako ukinete parking mesto ili ako ih mnogo maltretirate sa tim parking kaznama, oni posle neće za vas da glasuju. I mislim da na taj način političari, naprosto gledajući one pitice kada ono računaju gde će i kako da postupe i kako će infrastrukturno da reše određene kvartove, da prosto to tako. I to smo imali više puta situaciju i da vidimo sa bulevarom Zorana Đinđića na Novom Beogradu, koji je bukvalno asfaltiran i pretvoren u jedan ogroman parking, i koji je to po meni bio jako pogrešan potez. Onda smo imali situaciju sa takozvanim zelenim bulevarom, to je potez od Zoološkog vrta do Vukovog spomenika, koji je trebalo da dobije biciklističke staze, i na kraju, čak i to je zamenik gradonačelnika sam rekao, na kraju su se oni odlučili da tu zadrže parking mesta umesto biciklističkih staza, iako on i sam negde zna, čak i izjavio da mu je to rekao i ovaj čuveni danski arhitekta Jan Gehl kada je ovde bio, da ako stavite parking mesto, ako stavite garažu, ljudi će vam doći sa automobilom, ako stavite biciklističku stazu, ako stavite pešačku stazu, ljudi će doći peški i biciklom. I to je zakonitost koja postoji svugde u svetu, nema tu puno filozofije, samo je pravo pitanje koliko postoji političke hrabrosti da se u datom momentu napravi određeni potez. Hvala. Nema na čemu. To, ok. Hvala vam svima.